Severnoatlantski savez uopšte nije zainteresovan za budućnost Ukrajinaca, Ukrajina je za njih samo oruđe za sprovođenje antiruskog kursa, ističe predstavnica Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova, komentarišući reči generalnog sekretara NATO Jensa Stoltenberga da zapadne zemlje ne bi imale razloga da obnavljaju Ukrajinu ako bude poražena za njega, Stoltenberg prim. Out, Ukrajina je instrument za sprovođenje antiruskog kursa NATO i to isključivo u ovom kontekstu, citira Zaharovu izvestija, ranije je Stoltenberg, govoreći na samitu mladih alijanse, rekao da nema smisla obnavljati Ukrajinu ako je poražena. Generalni sekretar NATO je glavnim zadatkom u ovom trenutku nazvao održivo snabdevanje Kijeva oružjem. Prema njegovim rečima, alijansa će pomoći Kijevu da obnovi svoje odbrambene i bezbednosne institucije. Kao i da postane član NATO.